Brate, nemoguće da se ja i on sad bepujemo zato što se gotivimo do jaja. Ajde prvi. Arafat prvi. Tako da ćemo čisto da izbacamo ovako neki free, a vi koji ima vrći skill, dignite ruke, napravite bitku i idemo ovdje. Sada moram da krenem, brate, ja znam da postoji bolji reper od mene i boli me kurac da ću ovdje da dobijem, brate, rešao sam blame i pivo popije, brate, ja sam sitač neta, veliki pozdrav za brata Arafata, zato što je on prava rep prava, brate, Black Green Crew nije cava, niko od njih, brate, predstavljam kod 233, ne verujem kako se da vidimo te ljudi, jo, sljedeći album zove se Psycho Boogie, ko je sada čuo, on neka ga čeka, Debra, sada krećem iz početka, ne znam šta, ali nešto bi trebao, jo, mozak nije malo u stranu skrenuo, ali jebo sve neke druge čudne stvari, brate, ja kuk se ne gotivim, samo da ih jebem, jo, pozdrav brate za vas sad od mene. Ko nije znao, nek nauči to, ej, ajmo da čujem buku malo sad za njega, ajmo da čujem buku malo sad za njega, yo, ja sam Lata, brate, Siktač, pozdravljam sada svako ko je pravu stvar prepoznao još kad se pojavila, yo, brate, nema nas na televiziji, radija, ne puštaju nas, brate, malo ispatnem, pa vratim se, popravim stvar, mogu da, brate, repujem koliko hoćeš, zato što, brate, ne furam zabranjeno voće, možeš da uzmeš šta hoćeš, ali ja, brate, ovo spanje loše sam sad izvozo, nebitno je, brate, neka prođe, poneko je prošao i on i ja ovdje vredimo, brate, tripujem na vremenom, ne vredimo, zato što tek smo u usponu, brate, mogu bi da uzmeš neku gusku, zabulju da uvatim za sisu, brate, nebitno je, okačim na garnišnu moju Siktač majicu, koju sada buram, pozdrav za ortake i svakoga kuda, yo, ajmo sada gore svaka ruka.